Od ovog ovde nema lepšeg života. Krasan predeo, masna zemlja, dobra vina, pitomi ljudi. Šta bi ti hteo više? Pretvoren u petocifrenu brojku sa ukupnim stažem od 15 dečačkih godina, upleo sam se u suludi košmar neverovatnih i stravičnih događaja. Auschwitz, krematorijumske katakombe, brda ljudskog pepela u močvarnoj Brzezinki, Sachsenhausenu, bombardovanja, transporti smrti, Mauthausen, selekcije, glad, Pegavac. Vratio sam se u svoj rodni grad, mada sam mogao otići u bilo koje drugo mesto. Sem uspomena, u tom gradu nisam pronašao ništa svoje. Sem brata, nikog svog. Čitajući knjigu Đorđe Lepovića Semper idem, većina građana Sombora je počela da šeta ulicama Sombora tražeći te neistražene ulice koje su tako verno i pokazane u samom romanu. Trenutno se nalazim u jevrejskoj opštini u Somboru, Rade Drakulića broj 6. Ovaj kvart je nekad bio jevrejski kvart. Tu su boravili bogatije porodice jevrejske pre Drugog svetskog rata. U ovoj ulici nalazila se i sinagoga velika, koja je posle Drugog svetskog rata, nažalost, prešla u grad. I tu se sad nalaze komunalna preduzeća. Ove prostorije ovde su nekad bile prostorije somborskog jevrejskog rabina, a sada su ovde prostorije gde održavamo sastanke, gde slavimo praznike i održavamo molitve u maloj sinagogi. Pitao sam dedu Adolfa gde se nalaze rajevi. On me upozorio da se ne kaže rajevi, već raj. Nema rajeva, postoji samo jedan raj. Rekao je. A gde je on? Upitao sam. Nigde. Raj ne postoji. Obična izmišljotina. Crkvu sam išao sa bakom Švabicom i od nje sam saznao da je u ovom našem svetu zlo uvek isto. I evangelistička crkva mi se dopadala. Iznad njenog portala bile su ispisane zagonetne reči Semper idem. Šta znače reči ispisane iznad portala, upitah baku. Znače uvek isto, kaže baka prekrstivši se. Zašto je zlo uvek isto? Zato što ljudi više ne veruju ni u Boga, ni u Božiju pravdu. Više ne veruju da se dobro uzvraća dobrim, a zlo teškom kaznom.
Nakon okupacije Mađarske, Hitler je insistirao kod Hortija da konačno reši jevrejsko pitanje. I tada se i somborski Jevreji zapravo imaju čega plašiti. Izdat je proglas da se okupe u 5 sati ujutru sa neophodnim ličnim priborom i nešto malo garderobe i da dođu u gradsku svilaru i dalje ništa od toga nisu znali. Mogli su samo da naslute zlu kob, ali jednostavno nisu imali dovoljno informacija da pretpostave šta ih dalje čeka. 1200 somborskih Jevreja je tako okupljeno tokom dana i uveče su sprovedeni Vojvođanskom ulicom do železničke stanice, a zatim utovareni u vagone koji su zapečaćeni i 2. maja stigli su u Auschwitz. Čovjek može da bude bez ognjišta, bez porodice, bez staništa, ali ne može da bude bez običaja. Ne može da bude bez svog ishodišta, bez detinjstva. Čast mi je što je moja prva predstava na ovom mestu u Narodnom pozorištu Sombor upravo predstava Semper Idem po velikom romanu velikog Đorđa Lebovića. Taj roman je, po rečima Teofila Pančića, proglašen za prvo remek-delo 21. veka u srpskoj književnosti. Rad na ovoj predstavi bio je jako uzbudljiv, jako emotivan i jako naporan, ali se taj trud višestruko isplatio. Dakle, Narodno pozorište Sombor je upravo za predstavu Semper Idem dobilo Sterijinu nagradu za predstavu u celini posle 44 godine. Prestravilo me saznanje o pretećem poretku uzroka i posledica. Jedna naizgled beznačajna odluka, jedan moj pogrešan korak, jedan jedini nesmotreni pokret, izmeniće ne samo moj život, već i živote stotina i stotina drugih ljudi, meni bliskih i nepoznatih, možda još nerođenih. Thank you.